Bravo.
Tako je, Vajo. Uđi bre! Tako je bre! Ono ti vreme! Ajmo bre! Uđi! Kažeš korak.
Ajde be! Uđi! Sério? Vodimo ga, ja mislim Gdje si imala? Kaže šta pričaš što se smije? ništa. Zuveza čita. Da gleda pa... Da je rekao da svratim jedan ništa. Čekaj vreme. Prošle. Kad smo prvili takmičenje, ovdje nije imao. U stvari malo je naplatimo ovo da dođe na 6 dana. Baš je ladno. To da odbavljamo što nije. Ništa slavim mnogo tebe. Pa nisam nego njega sam dovezao. Jer je on dao, pa ću se sad vratiti. Znači nisam. Izvedu sam. Ćao. Familiju. Ovaj naš Kaži. Pa evo, vraćam se na jednu slučaju. Hajde da dođem. Pa čekaj sam odvezao, zašto dođem? Evo stižem, ajde. Pa vozim čiku, ajde. Idem odmah, vidim. Pa nek te doveze neki posle. Bajuća. Evo on će te doveze čiko. Dok to živi. Taman jasno bilo sam.
Mislim, jeste kontaktan. Funkcioniruje. Pratiš na Da. Dobro mi je još. 13 razlika. Možda snimaš ti. Ovdje se ljudi okreći. Ajde, ne film. Gdje te naučila još? Kako li trener? To Baja neki pravo treba i... Mora imati snimak za svaku utakmicu. Je vaga. A što, tako pred nas? To tako, da, traži savez.
Sada se tereš tertenu.
Bravo ja! Pa jednu trojku, molim. Pojaži malo glas, treneru! Malo jače!
Gledaj, slobodno. Sviraš na 28 minuta.
kakav si gadal, majke ti ga nabiješ.